Za samo nekoliko sati gotovo 90% teritorije opštine Obrenovac našlo se pod vodom. Kolubara se prelila iz svog korita i poplavila ulice, prodrla u škole, obdaništa, zgrade i kuće i u njima bukvalno zarobila veliki broj građana. Za dva sata je nadošlo do samih vrata ulaznih. Ja sam skočila, obukla njega i njega. Mi smo izašli od pola četiri do sad smo čekali na spratu. I do kad je, dokle vam je, kažete... Do krova. Znači do krova. Pa čam se sad za zavezli. Ušla mi je voda sve u kuću. Sve je poplavljeno. Samo gornji sprat. Ili smo gore na terasi. Sve je, znači, bukvalno sve. Kad je počela da prodire voda? Pa negde oko 6 sati, pola šest, tako šest. Supruga nije ustala. Mi smo spavali. Šta da vam kažem? Nemamo ništa, znači imamo samo ovo što smo... Uspela djecu da izvučemo to. Neko hoće da se skloni tamo iz zgrade, neko neće. Kakva je situacija u vašoj zgradi? Pa dobro je, još nije, mi smo malo gore višlje. Ali dole je parking i ono, trafostanica je pola u vodi. Strašno. U 4 sata jutros rano ustao sam, samo jednom počela da ulazi u kuću. Eno je tamo na žute, između žute i bele kuće. 3 metra je vode skroz do plafona. Sin mi je bio ostao na terasi gore. Spasili smo ga. Sa detetom ima 2 meseca. Oterali smo gore kod njegovi. Osim opštinskog štaba, građanima je tokom noći i dana pomagala vojska i žandarmerija. Njihovu prvu naredbu da napuste svoje domove mnogi nisu poslušali, misleći da voda do njih neće doći. Međutim, nakon što je Kolubara potopila gotovo sve, spašavanje tih građana je bilo mnogo teže. Mi smo noćas u 4 sata branili nasip. 21 čas smo dali nalog za evakuaciju ovog zapadnog dela, znači ovog Vašarišta i Šljivica. I nažalost, imali smo tu nesreću da za sat vremena probije voda do nekoliko naselja u gradu, uključujući sam centar grada. U materijalnom smislu mi možemo od ovog grada koji će suštinski postati pepeo uvek napraviti nov grad, ali ni jedan život nećemo moći da vratimo. U ovom trenutku imamo 1300 kreveta koji su spremni i vrlo brzo ćemo imati čak 3000 kreveta koji će biti spremni da prime sve one koji budu raseljeni odavde. Videli ste sami ove katastrofe neviđenih razmera, tako da je akcija spasavanja i evakuacija u toku i grad čini sve što može i što treba da bi spasao sve one koji su ugroženi. Kamionima Beograd puta žandarmerija je tokom pre podneva ulazila u centar Obrenovca i evakuisala ljude, među kojima je bilo najviše starih žena i dece. Za to vreme Vojska Srbije je helikopterom kao i čamcima zbrinjavala građane, što je posle podne porastom vodostaja Kolubare postao i jedini način. Vidite, smo sve helikopterske jedinice putili sve moguće čamce koje smo imali ovde, ali vidite sami, pošli smo sad po ovu porodicu i cepo se čamac moramo da menjamo, tako da je jako teško. Ograde ne vidite, ne vidite kuće. Znate koliko automobila tamo na koje smo sad naletili, ali šta ćemo... Koliko vojska da stigne do svih? U ovom trenutku je blizu 1000 pripadnika vojske prisutno na terenu. I da ne pričamo o borbenim sredstvima i o motorizovanim sredstvima koje sva su na raspolaganju narodu Srbije. Još jednom upućujem molbu svim građanima koji mi se obrate, nadležni državni organi da poslušaju. Ne predlažemo mere evakuacije da bi bilo koga maltretirali, već upravo da bi pokušali spasiti život. Užasna je situacija ako nas zovete u 2 noću ili 3 noću, kada je vrlo teško podići i helikoptere, a to smo malo čas učinili, noću nam je to gotovo nemoguće. Premijer vlade Srbije naredio je kompletnu evakuaciju stanovništva kako je velika količina vode postala opasna i za prilazne mostove Obrenovca. On je zatražio zaplenu svih čamaca kako bi se taj posao obavio što pre jer predstoji još teže stanje. Sve što mogu kažem da je katastrofa i da brinem za živote 1000 ljudi. A takvu neodgovornost kod dela ljudi nisam vidio u svom životu. I dalje neće. Sa decom, pa tri deteta od godinu do tri smo sad ovukli na silu. Što su morali da izlazi komandant žandarmerije i ovi moji da ih izlače na silu. Srpskim spasilačkim službama u pomoć su došli i ruski spasioci, koji su iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj evakuisali Obrenovčane koji su tu privremeno pronašli smeštaj i zaklon od vode. Za sve evakuisane građane koji nisu imali gde da odu, grad je obezbedio prevoz i smeštaj u beogradskim sportskim centrima i školama, ali i hranu, vodu i ćebad.